býva srdce. Býva si vesela, dobro si igrala. Oni zna, ja se u to ne razumem. Ja se ne razumem i da je spromašila. Šta, ma ne, bolje. Paprika, paprika. Paprika, paprika, nisam više volila. Čekaj, jer bilo ovaj, kako... Izaš mlađe, brati, onako... Lepi ste, bili ste. Stvarno. Zvoje zdravila, briga, to sam ja. Bili ste lepi. Ne, mi ovo. A ja? Ali bio simpatičan. E, bili ste super. Dajte nam još nešto da pijemo. Da, da, da. Da, da, da. Dajte nam, nema veze što da pijemo. Dajte nam. Da pijemo nešto ako možemo. Idem po ove cigare i da... Ajde. Miljana se ukokala kao majka. Miljana, spoloženja u 5 minuta. E, hoćeš nam ti reći kad budemo treba da uđemo? A prema meni što ima... Znaš kako se pa... Stalno na nju naleti. Znaš da mene, brate, napuša svakodno. Kako je... Od kako je ovaj potrčko bilo? Da, izvinjala sam bez prosti. Kija, srećno, Tanja, srećno! Kako mene boli? Kija, daj sve od sebe! Ti ne bi rekao...